Ja ću kratko samo, ko ide sa mnom na Midžor, ja vodim, ispred mene ne sme niko da bude, na začelju je Neša, zbog vremenskih uslova čisto sumnjam da će da uspemo, ali dokle god stignemo to je naš uspeh. Planirano je da 4 do 5 sati provedemo u pešačenju, u hodanju, rekreativi i normalno vremenskim uslovima koji će nas verovatno pratiti u onom povoljnom smislu. Ne mogu. Gdje je brzo? Nisam. Stara planina i vremenske prilike, posebno na njenim najvišim vrhovima, izuzetno su čudljivi i nepredvidljivi. U samo nekoliko minuta ovde može da se doživi i snežna mećava, i olujni vetar, i magla, i sunčan dan. Ne verujem da će da izađemo gore. Zašto? Dosta je naporno, ima snega, nije ugažen, mora i da ugazimo sneg. Inja? Ekstra. Jeste, ja sam lud, mnogo. Mi smo sad otprilike na Vojvodin venac, inače poznat kao spomenik onom doktoru iz Pirota, mada još uvek zbog velike magle ne možemo da ga nađemo, vidi se. ali vidim naše obeležje, eno ga možda u narednih 200 metra spomenik. Možda nastavimo dalje. Koliko ima do Midžora odatle? Odavde do Midžora ima nekih još 6 km, ali vreme je užasno, tako da vidjet ćemo šta dalje. Ajmo ljudi, lagano. Ajde. Stop. Evo ga. Ani gore. Evo stao. Negdje ste vidjeli. Dolazimo do spomenika i tu ćemo da rešimo sudbinu daljeg našeg puta. Idemo. Na Midžor smo krenuli 17 učesnika, od toga tu smo svi još uvek i nažalost vraćamo se na planinarski dom. Koju smo visinu osvojili? Sada smo negde na 1650 metara otprilike. Razočarani smo malo, nadali smo se lepom vremenu, ali nas je zatekla magla. Meni je ovo drugi izlazak, prvi mi je bio preko leta, a ovo je prvi zimski izlazak i ovo je poseban doživljaj i žao mi je što ne može da izađemo do kraja. Fenomenalna staza, samo što je magla malo, pa nismo mogli da osvojimo, ali nema veze, bit će drugih prilika. Aj sad.